A ti si moj glumac. Čim kamera se uključi, ti ništa mamu više ne gledaš. Ti samo gledaš u kameru. Ajde reci mami. Au, au. Au, au. Tako. Pupu? Pupu? Jel ti dosadilo? Sad će mama, dok mi donesemo kameru, tebi dosadilo. A guava, ga. Kako kaže mami, ajde vidimo kako radiš. Odmah oči stane iz oči svin. Vidi, čekaj. Znači počne plakat opet. Zato sam moje baš dosadilo. A kako mama uradi? Samo mama uradi ovo. I se rašire oči. Majde reci nešto mami. Aga. O bravo. Au. Nema više okića. Nema. Ajde reci čao mama. O bravo. Maksim i mama. Maksim i mama. Odošao okiće napolje. Kako ste izbili. Ajde reci kako kaže. Šta je to bilo? Šta je to? Mora da je piskio. Ajde reci mami. Maksim i mama. I se mi volimo. Aga. Aua. Gotovo. Ajde ti sada. Opet ti reci au. Ajde ti. Au. Kako mama kaže? Jaj, ti si stvarno grozna. Djete zazamo. Ajde, kako opet? Ako opet? Žadno kako stane ono. Što stane, ali što oči izbene? Mamino sunc. Ajde. Jel pričaš ti mami svojoj? Vidi mi što sam zgodan. Isti tata, vidi. Ljubica moja, pa ovo je tatino dete koji je ono drugo dvoje. Vidi što sam lepi. Kako kažeš mami nešto? Ajde reci, aga. Mama kaže, gaga. Blup. Ništa, gleda u kameru ko glumac. Zvaćemo te Bata Živojinović. Ana! Ti dosadilo? Ok, neću više. Zadnji brr. Nećemo više. Dosadim. Gasi to. Gasi da ga ljubim, ne mogu. Moramo se ljubiti sve.